bilo, brate, šta ja radim, ljudi? Ali je realno mrzio. Zamrzo si načisto. Šta vi kažete? A ovo je posledica od sinoć. Ljudi moji, u današnjem klipu gledat ćete najrizičniji klip do sada, jer je napolju trenutno minus 1, a gde ja idem je sigurno minus 10. Odlučio sam da otputujem trotinetom 50 km od Vranja. To je tačnije planina pored Vranja, Besna Kobila. Čuj, Besna Kobila, koli je druži smislijer to ime, to je prva stvar. Ja mislim da je moj trotinet sposoban da ode 50 km. Neću da baksuziram ništa, ali mislim da trotinet moj to može da uradi. Ruta koju trebamo da prođemo jeste autom. Mislim, ne idem autom, idem trotinetom, trećim i sigurno puta dva duže. Sat i 20 minuta od moje kuće. Polima, ovo inače autom. Obavezno ostavite like na ovom klipu ako ovaj klip skupi nekih 40.000 lajkova. Ovo sam već najavio ranije, nego su mi neki youtuberi već ukrali ideju. Trebam da idem trotinetom do Crne Gore na more i planiram da napravim put oko sveta, da idem Zagreb do Pariza. Da li moj trotinet može da izdrži do Pariza? Jednim punjenjem možete da pređete 120, 130, 150 km, što je iskreno fascinantno. Pavlov, ti jedin je veraš u mene. Keva zaključila vrata u 1 popodne, buraz, ne pušta me da idem napolje. Druže, napolju, svi umrli. Druže moji, šta je ovo, nisam izašao napolje 2 godine. Keva se obesila. Baba sama iskopala grobatu. Komšio, pa da li si bre ti normalan jebat? Decembar, brate, koji je, on seče drveće. 1,5 stepen napolje, ljudi. Vidi ga, kakav mental, brate. Keva kune, naravno. Rukovi odmah knjezni kad ti stavi pozadi u ranac. A? Rukovi... Od 64. Da. Može samo brže, pošto žurim. Daj mi ovo. Hvala. Ima nešto, pude? Ništa. Da, dobre sam, vidi. Sve u magazinu od 2-3 godine. Šalim se. Janko se vraća na scenu u trenu, uvek na vrhu i uvek u trenu. Pregledi nestaju samo kad skrenu, hateri nestaju imaju tremu. WTF, neka smo bili BFF. Napolju je minus 1, a verovatno je gore minus 5. Valjda će trotinet da izdrži, nadamo se. Ja mislim da je gore napadao sneg i vidjet ćemo kako će se trotinet pokazati na snegu. Da vidimo da li će da crkne, da li ću ja umreti od gladi. Ljudi moji, na pola puta smo, malo sutra, imamo još sat vremena, buraz. Trotine će da rikne 100%, brate. Gledajte gde je ovo, brate. Idemo dalje, ljudi. Crna mačka mi je prešla put. Pa da li je realno, brate? Mac! Mac, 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 mac. Dođi. Ode, brate. Koji bak se smrdljivi. Najviše mrzim crne mačke, brate. Poginuću sad 100%. Zadnja 3 puta kad mi je crna mačka prešla put, jednom sam teo da poginem, jednom da se pobijem i treći put sam teo buraz da skočim iz prozora. Crne mačke su najveći baksus. Evo, vidjet ćete da će nešto da nam se desi. 100%. Kad sad uleti neka budala ovde, brate. Ili ja ću da uletim nekoj budali. Gdje sam se ja uputio, ljudi, morate vidjeti gdje sam stigao. Nose je krenuo da mi slinovi. Dole je neka reka, da li da skočim
Da li da ne? Crna mačka mi je prošla put. Prvi put kad mi je crna mačka prošla put, tela je majka da mi umre. Šalim se ljudi, ali iskreno. Drugi put kad mi je mačka prešla put, imao sam ozbiljan sudar kad sam krenuo za manastir Tumane. Lik mi uleće u moju traku. I treći put, evo sad će ova budala da me zekne ovdje. Kako ja snijam, on će sad da me pljusne. Tako da kad vidim crnu mačku, mrzim je organski. Ana mi kaže, pa to je mačka. Ljudi, morate da mrzite crnu mačku jer je to jednostavno baksuz. A svako ko čuva crne mačke, to je njemu sreće, verovatno. Ali meni ne. Stvari stoje ovakve, ljudi. Nisam snimao dugo, zaboravio sam da pričam. Mislim da ćemo da stignemo. Samo je, ljudi, veliki rizik što ja idem ovim trotinetom. Jer ovaj trotinet nije predviđen za ove stvari, za kišnu sezonu. Nisam rekao, ja sam pre nego što krenem na planinu, krenuo sam za Makedoniju. Do Skopja da odem. I bilo mi je sve super i odjednom mi se ruke utrnule jer sam imao one rukavice, druže, za letnju sezonu. I ruke mi ovako trnu, buraz. Ja ovako rekao, jeste, žive ste, zdrave. One kao, nismo, umrli smo. Ja onako, ajde da vas odživim. Morao sam da sam... Ja ne znam gdje sam krenuo, ljudi, nisam ni ozdrave. Gdje ove kuće, ljudi? Ček samo da... Ljudi, pogledajte. Bukvalno mogu da vidim da li ima nekog u kući. Gledajte sad ove ovdje kuće. Gledajte ovo. Šta radi ovaj zoom, ljudi? Da li je ovo realno, brate? Možeš da provjeriš da li je neko u kući. Vidi ovo. Ovi lovci su najgori, brate. Ovi što love životinje, najviše ih mrzim. Ne znam kako mogu da ubiju životinje, buraz. Mogu da ubiju čoveka ladno, a ne životinje. Svako ko lovi. Ljudi, nastavljamo put dalje. Trotinet će potrošiti 15% baterije. Krenuli smo sa 94 otprilike. Još 55 km. Idemo. Nešto opet sam na traci. Ponašamo se kao indijanci. Nisam znaš više mi na majci. Šrke, šrke, šrke mi u banci. Ala šećera poput Feniksa dižem se ispred. Druže, ovdje je sve zaledilo, ljudi. Ne mogu da pričam. Brate, dobro mi nije koliko je hladno. Šta je ovo, vrat? Stižemo, imamo još dosta da putujemo, ali smo blizu. Pogledajte koji prizor, pogledajte koji prizor, koji sneg. Izvinite, nisam mogao da pričam, kupljam snage da stignem do neke kafane, nije mi dobro. Napolju je sigurno prehladno, vidite da je ovo sve zamrzlo. Ja ne znam kako trotinet izdržava ovdje, brate, vidi ovo sve zamrzlo. Hoćemo malo po sneg da vidimo kako ide. Biće driftanja! Biće svega! Ako ja ne umrem do gore. Kao kokain ili kao kudin, kada čuješ jednom sranjom ćeš čuješ again. Kralj, lol, kao što sam rekao ja ne osjećam bol. I kada igramo fucu kroz noge dajem ti gol. Jer sam najbrši brate moj Usain Bolt. U kraju sam najveća baraba. Ljudi, na pola smo puta, ovo mi se sledenilo ovdje, sve vam je jasno, ali pogled je nestvaran. Ljudi moji, stigli smo, još 34 km, možemo pređemo 60% baterije. Vidite ovo, vidite ovaj zalazak sunca nestvarni. Ja ne mogu da verujem da smo stigli i da ovo ovako dobro izgleda. Oh!
Alo, brate, šta ja radim, ljudi? Pokvarit će mi se trotinet. Au! Još medvedi. Kad bi došao jedan medved, sad kad bi ga opalio ovom kacigom u glavu. Da li čekam medveda, brate? Vidi, ovdje ima medveda, 100%. Jedno medved! Pala je noć. Pala je noć, alo. Mislio sam da ću da stignem na vreme. Ja ne znam ni još koliko imam vremena do tamo. Verovatno ću da prespavam u hotelu. Hotela nema, druž. Nemam baterije na trotinetu i to je problem. Šta trese bura za ovako? Ja vidim da ima dovoljno snage da može da ide i po stazi, ali sad ćemo da vidimo. Ujebote, udario sam se. No, ne može da ide po snegu, druži. Ma kakvi? Neću ni da ga probavam, brate. Ovo nije ni očišćena staza. Ljudi, verovali ili ne, stigli smo. Samo što smeštaj i restoran ne rade. Morat ću da se vraćam kući. Ja ne mogu da verujem šta mene snađe, brate. Ja stignem 50 km, od kuće 3,5 sata putujem. Ovo ne radi, brate. Ništa me ne pitajte. Bukvalno me ništa ne pitajte. Premrzo sam. Odoh, brate, ne znam i sam gde ću. Ovo ne radi, brate. Ali ovo ladno ne radi, brate. Da li mene neko zajevao? Ja nemam ni baterije da se vratim, ništa nisam jeo ceo dan. Ceo sam u trnu. Da li je realno, Buruz? Ajde da ima. Ova nije.
Zamrzo si načisto. Ti nisi normalan, sinče. Pogled. Beži, druži. Daj da smak, ovaj telefon, beg. Da nisam iz ranacu zeo. Za to si ga napravio, onda gledaj kada si ga napravio. Polovi mi zube, Biljano. Pa nisam te bre uzubi, ti s kameru. Ma ti s kameru udari be, budalo. Beži, be, prinju jedno. Maš be, ja sam ti se otkrivam, ono te voli najviše na svetu, budalo. Ti se s kameru udari. Pa ti vučeš, kude vučeš? Gledaj, svinko, sve si se usnaja. Druže, ceo sam premrzo, ceo! Druže, iskarivio sam se. Ja sam, kad sam krenuo, Bilja? Oko dva. Tri, četiri, pet, šest, sedam. Šest sati sam ja putovao, druže. Tri sata u jednom smjeru, tri sata u drugom. Ja ne znam šta sam radio. Došao sam da jedem, ništa nisam jeo ceo dan. Nije nam propao plan. Sutra se vraćamo ujutru. Nakon toga što sam se ispalio jer sam mislio da ću da prespavam i sve, ljudi, ja sam vozio tri puta brže nego kad sam dolazio. A, imao sam 9% baterije, a baterije se gasi na 8,5%. Ja sam od ozgo leteo. Znači, morao sam da stignem kući pre nego što mi se isprazni i baterija od trutineta i baterija od svetla. Ispred kuće kad sam došao, ugasila se i baterija za svetlo i trutinet. Prate, vidite moje prste nakon vožnje trutineta. Ovaj sam davao gas koji više ne mogu ni da savijem, gledajte koliko je deblji. Gledajte ovo, bolest ću neko da dobijem, brate, vidi ovo. Užas. Ovi dan je pred nama, danas me napadaju demoni, vraćamo se opet na planin. Iskreno da vam kažem, trotinet me je oduševio. Ja sam mislio da će da crkne, da će da ima neki problem, da će nešto se desi. Trotinet, ljudi, jedan kroz jedan, lagano može da dođe do planine i da se vrati. Iako je temperatura bila minus 5, to sam zaboravio da kažem, ovdje je dnevna temperatura od 3 stepena pa do minus 12-13. Ja kad sam bio juče, kad sam se vratio, uhvatio sam sigurno minus 8. Bilo je zajebano da se vratim, ljudi. Pokazao sam vam koliko je bilo ove riže na putu, brate, ove rizle. Koske drže samo što ne potrebno. Svaka koska mi je iskrenjena. Idemo da probamo da li mogu da izađem gore do početka staze, ali ja mislim da je to nerealno. Ja ali mislim. Idemo da probamo. Vidi, vidi, vidi. Druže, vrti odmah. Nema šanse. Nemaću. Ali driftuje, brate, vidi. Sad. Druže, zakucao sam se ovdje. Ohoho. Idu dobro gume. Šta vi kažete? Ne može, neće više da ga sili. Neće. Pogledajte mu ljudi gume. Ne može ovo dizati. Cijele su od snega, pogledajte ovo. Idemo da driftujemo na nekoj normalnoj uzbrdici. Ovo je vrat. A ovo je posljedica od sinoć. Zove me ona video call i kaže ja se grejem u prodavnici. Ja u šoku, ljudi. Čime se bavite? Snimatelj sam od nekog Janka glupavog. Ajde, lepo me snimaj. I slušaj, ovdje ti je led. Pazi kako voziš. E pa izvini, da te snimim i da te vozim i... Stefano, zabud telefon. Htjela sam da vam pokažem koliko je napolju prehladno. Okej. Okay.
kako ide, brat. Možda sam ja driftovao sve. Ljudi moji, to bi bilo to u ovom klipu, nadam se da ste uživali i nadam se da vam se svidao klip, nadam se da se neće ugušiti i nadam se da se neće umrti od ovog klipa. Obavezno ostavite like na ovom klipu, bit će putovanje Kopaonik, Pariz, Anin rođeni grad, bit će put Crna Gora sa trutinetom, jer je ovo stvarno moćna stvar, ja sam mislio da će da mi izda, ali... Idemo dalje. Lajkujte klip, vidimo se u sljedećoj epizodi, uključite zvonce, posjetite stream kanal i nadam se da ste uživali. Ćao. Vaš.